Sa ne znam da li možete da poverujete, ali 30 napuštenih štenaca. Kako to izgleda kada vam isporuče u jednoj kutiji? Reći će nam Jovana Mitrović, ono što je važno jeste, mi vas molimo da ostanete uz nas, da vam damo broj telefona, da se javite i da pomognete ovim štencima, da oni budu kod vas, da čuvate ih i pazite ih. Jovana, dobar dan. Dobar dan. Da, evo, Ivana se zapitala kako to izgleda kada vam ispred kuće se ostavi paket u kome se nalazi 30 napuštenih malih kuca. Pa evo, Jovana, podeli to iskustvo sa nama. Dakle, kada se to dogodilo? To se dešava evo u zadnjih par dana. Sinoć je isporučeno različitog uzrasta, oko 30, 27, 28, ne možemo ni da ih prebrojimo više. Jako ljudi puno ostavljaju svoje štence, a postoji u gradu Beogradu besplatna sterilizacija. Ovim putem apelujem na sve ljude koji slušaju da prenesu svojim prijateljima, neka se jave na broj telefona, uputit ćemo ih. Sterilizacija kuća je besplatna potpuno, da ne bi bilo neželjenih štenaca koje mi zaista ne možemo da odgajimo, sve ne možemo da spasimo. Evo, trudimo se, ovako ponudit ćemo ljudima ko želi da usvoji. Preslatki su, mali su, ima i malo starijih i tek rođenih. Ko može i da pomogne, neka se javi, da pričuva neko. U kakvom su stanju bili kada ste evo ovako, znači ostavljeni, odnegovani, koliko imaju, 3 nedelje otprilike, znači odvojeni su od majke i ostalo. Konkretno mi, naravno, vam prikazujemo sada ovo 3 štenca koje su ovdje kod nas u studiju, ali mi želimo da se javite putem ovih brojeva telefona, Udruženje građana Alfa u pitanju. Jovane, sa nama javite se, mi vas zaista molimo i udomite ih, nađite im pravi dom, ali pre svega upozoravamo da želimo da budete zaista ozbiljni, da ovo nisu igračke, nego da ih pazite, čuvate i mazite, ono što je najvažnije. Javite se. Jovana, mi vodimo računa, želimo da ih naravno sve udomimo, pratit ćemo situaciju, imamo i 50 odraslih na jednom drugom mestu, ali o tome ćemo pričati u narednim emisijama. Znači, kogod želi kućnog ljubimca, psa ili macu, slobodno neka se javi, ne moraju to da budu ovi, imamo zaista i druge, i starije i naučene, i na povodac, i na stan, i na dvorište, pitome, i imamo ovako male, ko više voli malo štene, pa da više brine. Jovana, ti sada si dobila ove 3 bebe, što kaže Ivana, gde je ostatak, gde su im drugari? Ostatak je trenutno na ulici, ali trudimo se da bar po neko smestimo negde, da neko ko može pričuva, da ih eto koliko toliko spasimo, da uzme bar neko po jedno ko može, jer stvarno cifra 30. Možemo još malo približimo da vide, naravno, naši gledalci, kako su oni mali i glasni, jeste i gladni, ali i maze si, zaista su onako odnegovani, imaju svoje mašnice i već evo, ono što je bitno jeste da traže svoj dom, traže oni svoje mirno mesto. Mi vas još jednom molimo, apelujemo na vas da pozovete ove brojeve telefona, da naravno izađete u susret i pomognete da oni nađu svoje gaste, možemo tako da ih nazovemo. Hvala puno.